i danas smo iskoristili naš boravak ovde da popričamo s rukovodstvom škole da li možemo da otvorimo vrtić na zadovoljstvo prvenstveno dece i njihovih roditelja. Tu je bila mešovita grupa od 3 do 5 godina. Imamo nekoliko mogućih prostorija koje bi koristili u takve svrhe. Svi zajedno ćemo se potruditi, ja verujem da ćemo naći rješenje, da li će to biti u školi, da li će biti u jednom delu trapezarije. Nadam se da će nam pomoći savjet mesne zajednice, ovome i rukovodstvo škole i grad. Imamo prilike da vidimo da su deca izuzetno zadovoljna u seoskim sredinama koje imaju vrtiće, da su mešovite grupe. Ovde prostore ima, želimo da pomognemo, mislimo da Lugarčina to zaslužuje, jedna velika mesna zajednica sa jednim vrtićem, mešovitom grupom bi zaokružili jedan proces ovde u školi. Škola apsolutno ima sve od kabineta i produženog boravka i vrtića. Vidimo da je sve u najboljem redu, zahvaljujući kadru koji je ovde izuzetan.